Pa zašto ne podnesu krivičnu prijavu te takozvane demokratske partije i njihovi čelnici, krivičnu prijavu protiv jednog stranog diplomate koji je prošle godine pri svom odlasku javno rekao da više nije problem gospodin Karadžić i general Ratko Mladić. Problem je nezavisnost Kosova i Metohije, Vojvodine, autonomija Sandžaka i kulturna autonomija takozvane Preševske doline. Znači, protiv njega niko ništa. Mislim da ima mnogo licemerja, pre svega kod naših političara, mnogo neodgovornih izjava, ili ako one nisu neodgovorne, onda su oni slabo informisani. Tako da, jednostavno, sve što se dešava danas u Srbiji je vrlo teško, stravično teško. Ali moram da primetim nešto, možda vi ne delite to mišljenje, ali od 17. februara pa na ovamo, dakle od trenutka kad je proglašena nezavisnost Kosova, da li ste primetili da mnogi ministri naši posećuju sad Kosovo i non stop su dole na Kosovu? Da li je to možda u krajnjoj nuždi? Eto, sad smo se setili da je Kosovo naše. Vidite kako to ja gledam. Ja redovno idem na Kosovo i Metohiju. I ja i mnogi naši članovi, idu i ljudi koji su odozdo. I mi redovno idemo sa automobilima beogradskih tablica. Ja sam prvo bio iskreno iznenađen kad sam čuo da će oni na dan proglašenja biti na Kosovu i Metohiji, naši pojedini ministri. A onda kada sam video da njih na graničnim, takozvanim administrativnim graničnim prelazima dočekuju sa džipovima Umprofora, Umnika, Kejfora, pa ja sam shvatio da je to dogovor. Dođite bre i umirite ovo stanovništvo ovde, da ne podivlja, da se ne uplaši, da ne odu, nikome nije bilo u interesu, niti je Srbiji u interesu da tih 150.000 preostalih Srba dođe u Srbiju, što bi za Srbiju bilo ogromno opterećenje, a za te ljude to bi bio još jedan crni dan i crna rupa u njihovom životu, jer ih ovde ništa dobro ne čeka. Ne zato što ih Srbi ne vole i ne žele svoje sunarodnike, nego zato što je Srbija iscrpljena i ekonomski i bilo kako totalno destabilizovana zemlja. Nemoguće. Znači, kad sam video da ih vozaju ovi iz Umprofora, Kejfora, ja sam shvatio da je to jedna igra obična, da se zamažu oči. Ja sam za vreme svakog mog boravka svim Srbima sa kojima god sam se sreo rekao istinu u oči. Uđite u kosovske institucije, političke i druge institucije. To je jedina šansa da opstanete, preživite i da možete da sutra dan računate, ako ništa drugo, bar ono na glas javnosti takvog kakvog tog demokratskog sveta. U razgovorima sa mnogim ambasadorima meni je rečeno: slušajte, bolje je imati jedan glas u parlamentu nego vas 1000 ispred naših ambasada. Što je potpuno istina, razumete? Tako da to njihovo pojavljivanje ne da je kasno. Te njihove izjave su licemerne, sramotne, obesmišljenje. Mi ćemo tek sad da ulažemo u Kosovo i Metohiju. Tek ćemo sad da obratimo pažnju na Kosovo i Metohiju. A oni misle da im Srbi na Kosovo i Metohiji veruju. Znaju Srbi odlično sa Kosova i Metohije. Super dobro. Ko ih je doveo do ove pozicije? Zašto su oni danas u ovakvoj poziciji? Ko ih je posvadio sa komšijima Albancima? Zašto su izbili ti konflikti? To Srbi znaju. To Srbi odlično znaju. Prema tome, to pojavljivanje, njihovo odlazak, to je pitanje još neki dan. Pustit će i ovih, treba im to. Onda će da im kažu: ljudi, ne možete prođete. Dajte vizu. Onda zadivljuje to pojavljivanje svih tih dana, svih tih analitičara, koji prstom ne znaju na karti Srbije da pokažu gde je Kosovo i Metohija. Da ne govorimo da tamo nikad nisu ni bili. Svi oni raspravljaju, svi oni pričaju, svi oni daju savete, svi oni govore šta bi trebalo raditi. Gde su bili pre toga? Zašto pre toga nisu rekli nešto? Tako da ja iskreno ne verujem u nikakvu materijalnu podršku Srbima na Kosovo i Metohiju od strane srpske države. Ona je nemoguća i nerealna je. Zato što nije
sistemska, nije organizovana, već imate predlog, nećemo da plaćamo ni dug za Kosovo i Metohiju. Upravo je to G17 predložio. Slušajte, pa to su improvizacije. Realno gledano da, zašto bi plaćali ako Kosovo naše nije? Ali ako organizuju oni miting od 500.000 ljudi, ako mi doživimo to što smo doživjeli u svetskim stranicama, na svetskim stranicama štampe i na drugim televizijama, kako je prikazan miting, kako je prikazano ponašanje pojedinaca. Pa slušajte, 2000. godine je gorela Savezna skupština Jugoslavije. I šta se desilo? Da se nije zabrinuo taj takozvani demokratski svet oko toga. Ja ne odobravam normalno to. To niko ne odobrava, nikakvo rušenje, nikakvo iživljavanje nad ničim. Ali čekajte, opet to niko nije mogao da kontroliše. Tako ispada da nije mogao. Pa izvinite, ako vi kontrolišete 8 miliona ljudi koliko živi građana u Srbiji, sa toliko i toliko policajaca koliko imate, i sa to vojske što imate, i sa institucijama koje imate, pa kako je moguće da ne kontrolišete 500.000 ljudi? Ne može se reći huligani, uličari, alkoholičari, navijači, ispade u svakom gradu navijači. Ja mislim da je našu vlast iznenadila pre svega mladost srpska koja je izašla na ulicama. Mladost. To niko nije očekivao. Oni nisu očekivali, smatrali su da je već toliko bio mozak ispran svima putem raznih TV emisija da se niko neće pojaviti. To je znači bilo spontano. Ja opet kažem, ja to ne odobravam. Ne odobravam nikakvo rušenje. Ali ni takve drastične osude. Pa molim vas, ko je to i gde osuđen za neke takve demonstracije kakve su bile kod nas? Ako sam dobro shvatio, vi smatrate da ne treba zaustaviti pomoć, odnosno ne treba jednostavno dati mogućnost da Albanci ne plaćaju ono što su Srbija zadužila njih. Ali postoji druga činjenica, to je da mi nemamo mogućnost da sad saberemo sredstva da bi jednostavno pomogli Srbima. Pa onda kažemo da PDV od 18% bi moglo da se poveća na 20% i da onaj ostatak damo Srbima na Kosovo i Metohiji. Da li je to ili je možda rebalans budžeta, pa onda vidjeti troškove gde su, da kažem, sakupljeni i gde treba da idu? Pravi domaćin planira svoje rashode i troškove godinama unapred. A domaćin ad hoc iznalazi rešenja preko noći i trudi se da nešto reši što se praktično rešiti ne može. Ne može se sa 2%, povećavanjem PDV-a. To izaziva lanac drugih problema. Od nesigurnosti inostranih investitora do zadnjeg siromašnog građanina. Pa to je namet na vilajet. Do juče smo slušali priču da će biti smanjeni PDV. To je bila glavna poruka u svim izbornim kampanjama svih stranaka. Mi danas imamo predlog nekog od tih ministara, povećat ćemo PDV. Pa čekajte, šta je sa fondom za razvoj Kosova i Metohije? Taj fond je napravljen pre 4 godine. Već su mnogi zaboravili. I bilo bi mnogo lepo da se podsete oni koji su na čelu tog fonda. Ja ne želim ta imena spominjem, jer stvarno mislim kako su izabrani, tako su i zaboravili zašto su izabrani i zašto su tu. Šta je sa sredstvima iz tog fonda, ako uopšte postoji sredstava? Otkuda sada povećanje PDV-a? Srbe treba pomagati, maksimum, ali ako želite da ih pomognete, dajte konkretnu pomoć. Šta je to? To je program za tu i tu enklavu. Drugo, realizacija tog programa, bilo kojeg proizvodnog programa, neće biti moguća bez institucija Kosova i Metohije. Jedino ako se ne misli na severni deo Kosovske Mitrovice, Leposavić, Lešak, Rudnicu i tako dalje. Ako mislimo na Kosovsko Pomoravlje,